Tata, você se ensaia. Tata, você se ensaia. Você se ensaia. Lembre-me, Sine, listo strašno. Listo, listo. Ai, tata, strašno. Neki čovjek se belim očima. Ma smiri se, Sine, ništa. Sjeku se belim očima. Da, ovako sam, tata. Nije valjda. Ništa, Sine, ništa. Ništa nije. Sve je stalo. Tata će te brani. Nežni. Dobro, tata. Šta je? Sine! Gdje si, Sine? Sine! Ne mogu čaj! Sine, gdje si? Hebrane! Ne, pet! Skinuo sam kratno danu! Ako hoćeš svog sina, dođi po njega. Gledajno! Ja sam ti ubio zmaja i videla. Šta još hoćeš od mene? Ništa, posebno. Ima da te! Nemo! Sine, majke mi! Ima da te oslobodim. Kako je vaš naštunac ima pomoć na tobijem? Šta si ti kriv konju? Ja u strele. Strele! Uzet ću ovo za svaki slučaj. Sad ću da vas majke mi sve pobijem. Vi ćete mog sine! Gde ste? Džubrad! Jedna! To je ovo, ajde, kako smete, ajde, džubrad, zapalio si me, ti malo, nemojte me, nećete me ubiti ni danas, nikad, dok sam ja živ, moj sin će živjeti, sada pigmene. Sada pigmeni, spremite se da umjete! Ajde napadni ako sme... napada me! Ja za svog sina! Jelite mi! Skuti mene šunce! Drago! Jelite mi, ostavio si i zaređao! Ovo si samo na mene dao! Majke mi! Šta im ovo? Sine! To si... Sine... Si dobro? Tata, šta se desilo? Sine, nisam teo da ti kažem... Tako rano, ali... Moro, noć... Gledaj, sine... Mi smo ukrati. Jel možeš daš ovdje da kažeš? Ne bi mi! Ako Helgen dođe nako... Sam skinao kletu, ne može. Zašto? Kakva kleta? Pa vidiš pre mnogo godina, ti nisi bio ni rođen, bio sam mlad, tek sam završio fakultet. I ja šetam se istražen i vidim jedan zamak, u njemu je pisao za kletvu. Ta kletva me proganjala, to je godinu dana. Srećom, ubio sam zmaja i ubio sam videra. Tako sam je skinuo, Helgen se naljutio. To je stvarno dobro, ali ti trebaš isto to da radiš. Žao mi je zbog toga. Žao mi je što nisam mogao da izbjegnem tu kletvu. Ali ne brini, ja ću da te zaštitim, dok još mogu. 20 godina kasnije. Tek sam počeo preživljavanje. Nadam se da Hebrin... Tata... Šta ću da radim?
da ću preživjeti. Ko zna. Moram. Tata, zašto si morao da nađeš to? Taj, tu knjigu. Ali tako ide tok. I moja deca, i deca moje dece će imati ovu kletvu. Ne znam se da prva noć neće biti teška. Ali tu je noć koji je uz mene. To je moj bog. I to je! I dobrodošli u novu epizodu na YouTube. Vi ste sad... A? YouTube je sa sada kanalu. Danas nova sezona. Nažalost, ja moram da igram sa kletvom. Naravno. Jer ne mogu normalno preživljavanje. Zašto? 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 Ne znam. Dobro. Dobro, dobro. Dobro, ajde. Idemo. Da vidimo. Evo ga. Prvo ću napraviti crafting table. Tako smo učili u školi. Znači, crafting table. Dobro, to je sve što se uči u prvom razredu, ne mislim. Da vidimo. Sada stick. Ne tako. Ne. Dobro. Ne, dobro. Sada malo kopam. Dobro. Znači, prvi dan preživljavanja. Nadam se da će ono što sam naučio ovih 20 godina što sam se školao, da će vredeti. Najvjerojatnije hoće. Ali ne mogu da verujem. Učio me je tata kako da se borim. Ali učili su mi fizičar. Na času fizičkog sam stalno vežbao. Možda ću i preživjeti ovu kletvu. Ako je moj tata mogao, mogu ja. Te. Mislim, ipak, sećam se one noći pre 20, ne, to nije bilo pre 20, to je bilo pre 15 godina. Pre 15 godina, kad sam još imao 6. To je bilo strašno. Hotel me je Hellbrain. Za malo mi sam umro te noći. Sreća moj tata, moj sjajan tata je uspio da me spasi na vreme. Da ne bi bio tu, nevjerojatno bih i poginuo. Znači, bolje i ja da se čuvam. Nisam mogao da verujem da sam imao, da imamo kletu. Moram da se živim s time, sa kletu. Ali tata je rekao, čim vjerim sve zadatke, kletva će biti skinuta. Nadam se da će to stvarno biti. Moj tata nikad nije lagao. Nikad! Nikad. Da, tako će biti. Tako će biti. Pa, dobro. Ovaj, šta sad? Šta je ovo? Nemam pojma. Šta? Koji djavo? Ništa. Ništa. Dobro. Šta? Kompas? Makaze? Pecajte. Čekaj. Šta je to može da bude? Ko zna? Da li da pročitam? Ajde. Ja sam Martin Flozinović. Tvoj otac je najverovatnije pričao o meni. Ko sam? Pa da. Ko sam? Kontam. Ja sam Martin Flozinović. Sam pa... Šta? Šta? To je sigurno moji zadaci. Koji su to moji zadaci? Ovako. Ubijem videre, dobro. Ubijem zmaja. Ubijem zlog kralja Madaru. Ko je taj? Nemam pojma. Preživim. A ja sam napisao ovo je. Dobro.